Ćao, moje ime je Urška, dolazim iz Slovenije, tačno iz Ljubljane, imam 26 godina, volim pozitivu, pozitivne ljude i sama sam seksi mama, malo hvala. Jedva čekam da idem u Srbiju, da idem na vaš dvor, da vidim kako vi uživate, kako se imate. Jedva čekam da upoznajem puno ljudi, da ćemo se zabavati, da ćemo se imati fino, da ćemo se dobro provesti i da ćemo biti kao kralji i princeze. Pa živjela svoje sanje, da bom šla res u Srbiju, to kao što sam vidno želela i u bistvu da sam bojt prle nove potize naprej, to me je predstavljala zmago, ne. Če bom pa šla do vrha, pa će bo ta denar moj, potem pa bomo sploh lepo, ne? Neke taktike nemam i ja ću biti to što jesam, to da sam uvek nasmejana, uvek dobre volje, uvek spremna za žur, uvek spremna na nove izazive, to je moja taktika. Ja ne volim svađe i ne volim nevolju, ja volim nasmejane ljude, pošto sam ja nasmejana uvijek, tako da ja se nadam da ćemo na dvoru uživati, da ćemo se svi lijepo provest, da će biti ljudi oko mene nasmejani, pozitivni i da će nam dvor ostati super lepa uspomena. Poljubac! Ja se zovem Nikolić Nemanja, rođen sam 11.8.1984. godine, bavim se pevanjem. Iza sebe imam dva albuma, poznat sam po prvom albumu, tu su izvojile pesme Bebo moja, Drugarice i pesmu Da se napijem onako muški, to je moj prvenac. Pa da se napijem onako muški. Vrline su mi upornost, hrabrost, tako je to vrlina i to da sam dobar čovjek. Da imam dobru dušu, da sam pravedan i to je to. Moje mane su tvrdoglavost u nekim situacijama i brzopletost. Iskreno ne volim autoritete, seks na dvoru ne. Nervira me nepravda, nerviraju me lapače, bilo muške ili ženske, ne volim podle, zle ljude. U detinjstvu sam se mnogo tukao, moj životni moto je bolje grob nego rob. Od dvora očekujem da se pokažem u što boljem svetlu publici. Ako se već takmičim, očekujem da pobedim. Ne treba mi voda, samo vino dajte, suzama ću da ga razblažim. Lana Toković, kompozitor iz Beograda, imam godine koliko hoćete i po nazivu pevačica. Sebe bi opisala kao istinitu osobu, bez obzira koliko to možda nekog boli. Moja mana je nestrpljivost i moja mana je lenost. Sebe bi opisala kao istinitu osobu, bez obzira koliko to možda nekom padne teško, kad mu kažem istinu. Nervira me laž. Nerviraju me lažni ljudi, a plašim se i dalje više. Mane su mi dobrota i iskrenost, a vrline su mi dobrota i iskrenost. Nemam problem dok ih ne vidim. Nisam sklona svađi, ali sam sklona isterivanju pravde. Kad se iznerviram, umem da budem jako nezgodna kad je neko u svađi ili konfliktu. Moj odnos prema autoritetima je izuzetno nezgodan, što znaju svi koji su sarađivali sa mnom. Pa moj odnos prema novcu je vrlo simpatičan. Ja sam baš komentarisala kako će to biti zanimljivo, jer ću ja prvi dan reći, e sad se Lana plaća. Kad ga imam, trošim ga, kad ga nemam, opet ga trošim, ne znam kako da dan danas to nekako ustalo. Moj životni moto je da uđem i izađem i otputujem.